I evo, završni dan detoksa moje žene. Noćas su krenuli jaki bolovi njoj u stomaku, u želucu. Jutros opet nije mogla na liturgiju. Tek posle toku dana se malo stabilizovala situacija. I sad to posle toku dana, da kažem, dobro, ima sad problema malo opet sa kiselinom. Generalno ima gastritis. Ali ovako sa energijom i solidno, sad smo bili do crkve na večernje službe i na Badnjaku. Tako da sve je išlo normalno. Ona je teško podnela zbog tog gastritisa najviše. Rekla mi je da neće više da isprobava. Sviđaju se svi ti zdravstveni efekti, ali za nju je to, da kažem, prenaporno, barem u ovom trenutku, vidjet ćemo za dalje. Ja se nadam da će bar taj problem sa gastritisom da se možda ublaži od ove detoksikacije. Vidjet ćemo, da kažem. Sljedeći sam ja da isprobam. Samo da krene malo, da odmakne mrs malo, sad sutra je Božić. Da odmakne mrs, pa ću ja malo da probam detoks. Da, može. Kako li ću ja? Ja isto nisam nikad izdržao više od jednog dana bez hrane. Ali i bez vode, tako da vidjet ćemo sa sokom, možda se izvuče 3 dana. Tako da eto, u suštini, prošle, hvala Bogu, izdržale, jako nam je ovdje ispremala hranu i kuvala, uspjela da ne jede. Bilo je trenutka kada je bilo baš dobro, bilo je trenutka kada je bilo baš teško, ali eto, sve se to smenjuje. Pa, eto. Poručite. Ako ćete vi da se mučite. Baš ti antireklama. Dobro, tako je. To je realna situacija. Kažemo, ona ima problema sa gastritisom. Tako da je imala teške trenutke. Nije stalno bilo teško, kažem, bilo je tu u navratima. Tako da, eto, ako hoćete vi da se odlučite za tu vrstu podviga, imate link za poručivanje tih raw sokova u opisu mog profila. Kad budete poručivali, imate tamo mjesto da ukucate kod za popust, ukucate 1918 i dobit ćete popust na poručbinu. I to je to, ja vam želim da ste živi i zdravi. Srećan vam Badnje veče, srećan Božić, pa se vidimo.